To su mi glupo. Vočkice nek. I to sam na kraju bilo mi glupo, platila sam. Znaš, preko telefona sam napravila analog i igrala na brojeve. Dva, tri puta mi falilo da izvučem prvi šest i to pet brojeva sam u prvi šest izvukla. Znači, a daš kolika je kombinacija 20 dinara, ja se zajebam, ja to ne igram kao da napravim pare, nego čisto. Bože. I onda sam batalila, pogotovo što nema potrebe da... Vadi, vadika. Kako mi je tako slatko to. Kako si mi uspjela da ponavim? Nijem da ti ponavim. Sve vrijeme vodim računa da... Ne. A gde ćeš? U kanci. Hoćemo u kanci, ja? Da li bi mogo i ja jedno? A da operam negdje. Šta da opereš, šta da opereš? Ja bi ovako mogo zaspio. Ja bi ovako mogo zaspio. Pa brate, ako nemaš šta da radiš, pere posteljinu. Pa nije, nego to moram svakako da uradim. Možda bolje sad kad nema nigde nikoga. Ko? Naravno čest. Ne znam da li dodam na cigaru, brate. Ajde, jedna cigara, ajde. U kancu, ajde. Nisam ja. Čekaj, gde meni...